3000 lajkova za drugu epizodu. I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u novi klip. Da li ću ja danas obrisati ovu igricu ili neću, vidjet ćemo. Vidjet ćemo, ispred nas je nešto veliko, ljudi moji. Čeka nas, ako rešimo sve bez jedne greške, nastavljamo da igramo Forte i tako ne, onda ga brišemo, ljudi, zauvek, šanje se, ne zauvek, morat ću ga obrišiti da ga instaliram opet, jer u subotu igramo, subotu je 12 sati live stream i tu ćemo igrati turnire, bit će giveaway, imate sve na Instagramu, ljudi moji, evo imate tu neki screenshotove, imate sve na Instagramu, dakle, obavezno, subota, 12 sati live stream, od 10 ujutru do 10 uveče, a mi, ajde da vidimo da li ću ja obrisati ovu igricu ili ne, bam. Dakle, ljudi moji, šta mi ovdje imamo? Mi ovdje imamo jedan kviz koji ima, sad ćemo imamo koliko pitanja. Imamo do kraja da premotamo, ima koliko pitanja? 15 pitanja, ok, 15 pitanja ima kviz. Ako mi pogrešimo bilo koje pitanje, morat ćemo da obrišemo igricu. 15 pitanja, 100% mora da bude učinak, tako da, ajde da probamo. Evo ga, Fortnite. Prvi od tri. Šta je ovo? Battle Pass sezona 8. Šta je bilo u sezoni 8? Tu je bio ovaj ninja. Ninja je bio ovaj lagano to kad su bacili brodove, vulkan i to. Ha, sjećam se, dobro je. Da imamo. Sezona 5, tier 10, znači Ragnarok. To je kad su dodali vikinge. Sjećam se, throwback, throwback. Kako je nekad bila igrica? Okej, okay, idemo dalje. Sezona 7, brat. Sezona 7. 7 links, ovaj, je li tako? Uf, dobro je, dobro je. Mislio sam da je ona kaubojka, ali nije, dobro je. Dobro je. Sezona 5, to je drift. To je drift, to se sjećam, to isto bilo onako 9, broj 9, broj 9. Lagano, za sad lagano. I sezona 4, omega, brate moj, popiši što oni mene pitaju. Što oni mene pitaju, brate, sam ja od juč. Znam sve na pamet, brate, znam sve na pamet. Ovo je bilo... krajnje lako. Sad vidimo neki test 2. Sezona 8. Gdje mu bude? Konga, da, tako se zove. 8. Ovo je ono kao... Ovo je onaj na S, brate, se zove. S sezona 6. Sigurno, sigurno. Sigurno. Slytherin, u, ja gledam ovo na španskom, brate, reko šta na kapu, šta već. Pam, pam. Sedmica, ja mislim da je sezona 7. Da vidimo, ili 5, 7. 5, 7, to. Free flow, da, ovo se sećam, brate. Ovo je lagano, tu sam još igrao Fortnite toliko to. Ovo je onaj bugi, o ne, ovo je onaj... Jel to? Sezona 4, onaj bugi down challenge, to je bio. Ovo je sezona 4. Ma da, brate, žmureću mogu da igram, brate, samo na zvuk. Orange Justice, da, Orange Justice. E, ovo je onaj... Što se dobio za 2 factor authentication, to je sezona 5. Breakdown se zove. To se dobilo za 2 factor authentication, ljudi nisu znali kako da... Kažu ljudima, šta... Nadovezat ću se. Battle Pass sezona 8, Legendary. Sezona 8. 7, broj 7. Broj 7, molim te. Dobro je, brate, rekao, de banana, brate, rekao, de banana, si lud. Epic, sezona 7. Sezona 7, epic. 5, da nije. 5, trog. Trog, to je to. 13 od 15. Legendary, sezona 6, Battle Pass, sezona 6. Sezona 6, Legendary. Kec. Kecine. Idemo, idemo, brate. Sezona 5, epic. O, rescue, bato, rescue. Ima klip jedan kad sam igrao s ovim skinom. Aj, skin ja volim, tako da... Nema tu šta se polemiše. Rescue, to je broj 9, eto. Ne znam kako se zove riba, majke mi.
Sezona 3 Legendary. Pa vidi ga, vidi ga, vidi ga čeka John Wick kako me gleda. Pa mislim, jer ima neki teži kviz, ljudi moji, ima neki teži kviz. Nađite mi neki teži kviz. Nađite mi neki teži kviz, pa ja da moram da brišem ovu igricu ovako. Ovako nije zabavno, znači ovako nije zabavno. Znači, ovo sam znao sve, razumete? A nešto novije ne bi znao verovatno, kao što znam ovo starije. Tako da, ljudi moji, ako imate neki kviz, neki težak kviz, slobodno mi bacite u komentar, a ja ću da napravim klip na tako nešto. Ne moram da brišem igricu, pa ne moram da instaliram opet, tako da vidimo se subota, 12 sati live stream od 10 ujutro do 10 uveče. Takođe, trk na Instagram, prijavite se za giveaway, ako vam se sviđa klip, bacite like. I to je to, ljudi moji, vidimo se u nekom od narednih klipova. Ćao!